Kaži, deca, puno je vremena prošlo, ja sam rekao čekam, ja sam dobar gost, čuli ste to, retko dolazim, kratko ostajem, takvim gostima se svi raduju, ne znam koliko godina, dugo, puno godina kad smo se zadnji put videli ispred Večnice, to kad je bilo sarajevsko leto, i razne stvari su se desile, rekao sam čekam pravi poziv, jedan od momaka koji je došao u Novi Sad i rekao sad je krajnje vreme da dođeš ponovo u Sarajevo. Pa dobro, i ja mislim. Zove se Edo Muftić, ali nije on toliko važan, kao što je važan jedan mali dečak koji se rodio pre nekoliko dana, njegov sin koji se zove Alen ili Alan. Izvinjavam se mališano ako sam jedno slovo pogrešio, 4 kg i 25, nije to šala uopšte. Šta da vam kažem, za njega, za dobru zvezdu pod kojom je rođen, za neke nove klince, bolje od nas. I večeras na pesmu. Moj